obzirom, znaš, ono, koliko je sve to para rađeno i kako je sve to išlo, moram biti zadovoljan. Da, da, no. Mada opet ma. Studio M nije mala stvar. Nije mala stvar, znaš, da, ali možda... Prilično dobar studio, da. Okej, okay, da, jeste, pravo si. Tako da... Odradili smo to kako treba, ali sigurno drugi album kad budemo radili, drugi sljedeći projekat, da ćemo mnogo, mnogo više, znaš, ali... Otim. Da, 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 kad dođe vrijeme. Yeah. Pa da. A recimo, ja, imate u planu i dalje spotove da radite ove nove i to? Pa da, sad jedan još spot treba da se montira. Planiramo 4 spota za ovaj... A koje je snimljen već? Imamo da, još jedan snimljen. Da, snimljen treba se montira 4 spota, planiramo ukupno. To nam je neki plan za sljedeću godinu da izbacimo 4 spota, tako da vidjet ćemo koliko praktično će... Praktično kao single. Pa da, da, vidjet ćemo sve koliko je to ostvarilo, ja mislim da jeste. Najinteresantnije u celoj priči, da se za vrlo kratko vreme se, možemo reći, probili. Postoje bendovi koji rade recimo po 10 godina, ali ozbiljno onako imaju albume i sve, a nikad ne isplivaju na površinu. Kako vi tumačite to? Mislim onako, bar se meni tako čini. Mogu ja kažem, evo pazi, kad dve i više, 2.5 godine, samo radiš i ne pojavljuješ se u javnosti. Znači mi zaista nismo par sitnih gostovanja po šta znam ono, nekim emisijama, ali to je zaista bilo ono viša sila, ono kao ajde gostujemo. Zaista nismo htjeli da se pojavljujemo, znači htjeli smo da odradimo to kako treba
Htjeli smo da snimimo album, da dođemo do pravog izdavača. Mi samo izdavača, znači kažemo godinu. Godinu dana smo pregovorima, imali smo razne ponude, na primjer za ITMM smo imali ponudu da odradimo neko kasetno izdanje, što mi nismo htjeli. Jednostavno nismo htjeli da izdamo kasetno izdanje, znaš, da se pojavimo, da budemo tu, znaš, tri puta od pojavna, jednostavno to nije propreć. Mi smo imali neku, znaš. Posle toga smo imali dogovor sa Hi-Fi centrom. Hi-Fi centra nas je prihvatio, Vitko Milatović, bubnjar Ido Čorbe, nas je on kao okej, okay, radite za nas, nema to okej. Okay. Međutim, u Hi-Fi centru šta se desilo? Desilo se to da je došao, su oni dobili neke licence na hrvatske izdanja, magazin, Oliver Dagojević i čuda. Da. I znaš, odjedno, znaš, zovemo tamo kad morate čekati tamo vam, znaš, to čekanje bilo par mjeseci, odnosno kad smo videli naš o čemu se radi, da smo stavljali neku drugu, neku u pozadinu, da ko zna i da bi došli do toga, jednostavno smo došli i dalje nastavili, a Tom Music nam je uvek bio tu i uvek smo to s njima kontaktirali, znači samo početka sa Tom smo kontaktirali i sada kad iz ove perspektive gledam, mislim da smo najbolji postavili. Koncerata i sad se zaista sviramo dosta i po Beogradu, što nam je jako bitno. Imamo i uopšte ovako početi. Da, ja sam
bio inače u skrt. Da, eto, skrt smo svirali, sviramo sve, u bumerangu, sviramo svugde, baš i po Vojvodini dosta sviramo. Znači, ovaj, nismo pogrešili, u svakom slučaju. Da, da, da. Sad smo skoro 100% sigurni. Super. Ništa, ljudi, meni ostaje samo da vam se zahvalim, što ste ljudima ovo ispričali, otprilike. Hvala što ste radi. Se radi. Pa da, pa se nadam ćemo se vidimo i čim album izađe ponovno. Pa naravno, hvala vam puno još jedno. Bio je ovo bend Pešački prelaz, budite sa nama i sledeće nedelje. Prijatno.